Oliver Ivanović, jedan veliki Oliver Ivanović, da kažem, je izjavio jednom prilikom da sve su uradili protiv njega, samo još nisu pucali. Na kraju su ga ubili. I to su ga ubili ljudi, verovatno, koji su, da kažemo, pod ingerencijom samog predsednika. Eto, ja kažem, na mene još, da kažemo, još me fizički nisu napali i nisu pucali na mene, mada ni to nije isključeno, kako bi rekao jedan veliki Oliver Ivanović. Ali ja imam poruku za sve njih, za predsednikove kriminalce kao i za predsednika, da mogu da nas hapse, privode i tuku, ali ne mogu da zaustave poruku i živela slobodna Srbija za koju se borimo.